Danas idemo na farmu. Učimo životinje sa farme. Ovo je krava. Krava daje mlijeko. Krava kaže: ovo je konj. Konj trči brzo. Konj kaže: ovo je ovca. Ovca daje vunu. Ovca kaže: ovo je koza. Koza skače visoko. Koza kaže: ovo je svinja. Svinja voli blato. Svinja kaže: ovo je kokoška. Kokoška nosi jaja. Kokoška kaže: ovo je patka. Patka pliva u vodi. Patka kaže: ovo je guska. Guska ima dugačak vrat. Guska kaže: ovo je magarac. Magarac nosi terete. Magarac kaže: ovo je zec. Zec skače visoko. Zec je tih. To su bile životinje sa farme. Koja vam je najdraža? Napišite u komentarima.